Ovo je samo delić atmosfere sa takmičenja koje je okupilo učesnike različitih generacija. Najmlađa takmičarka rođena je 2010. godine, a najstariji takmičar 1967. godine. Na ideju smo došli, da kažem, spontano u priči samih članova, kažem, upornog odbora Unije. Eto, naši cilj da se uvek nešto dešava, da uvek, da se u gradu nešto dešava, da uvek ne bude nekog aktivizma, nekih, da kažem, projekata, akcija, i jednostavno gledali smo se kao ajde nešto da organizamo za Uskrs, da opet obeležimo to, i danas imamo neku tradiciju nekako da je uveličamo i ulepšamo. Pozvali smo naših prijatelja i ovim prilikom bih se zahvalio gospodina Mitrovanova i Udruženja ljubitelja starina Felix Mirletker. Oni su se naravno pridružili akciji, zajedničkim snagama smo organizovali, mi smo dali neki način prostorije u kulturnom centru, su oni dali neke simbolične nagrade i da kažem, spojili smo dve dobre ideje, to jest dobre strane, i za sad trebalo bi da dobro prođe, dobro funkcioniše. Kada nas je Unija studenta pozvala da prisustvujemo i aktivno da se uključimo u organizaciju prve vršačke tucijade, pristali smo, jer smo to shvatili kao fidan način da uz mladost, jel, da koji predstavlja Unija, da mi predstavljamo kao stari vršac, udruženje ljubitelja starog vršca, Felix Mirletker, da predstavljamo nešto što je tradicionalno, što je staro. Kao što se vidi, ja sam se pobrinuo da izgledam kao gospodin iz prošlog veka. I rado ćemo se odazivati svim akcijama koje organizuje Unija studenata i nadamo se da ćemo sarađivati na svim budućim projektima koji se tiču Vršca. Naše široko polje delovanja kao udruženje je jako široko, mi pokopamo celu istoriju, a to znači da pokopamo i muziku, i film, i starine, i arhitekturu, i pozorište, i muzeje, i biblioteke, celokupni život grada, tako da koje god udruženje da nešto organizuje i da mu treba neka pomoć, bar tehničke prirode u organizaciji kako je to bilo nekad, a oni da se pobrinu kako je to sada, mi smo uvek radi da pomognemo. Ovo nije ono klasično takmičanje, nije bitan pobednik, važno je samo da ukrstimo tu mladost, da sa našim iskustvom, znači jaja sa farme, čipovane jaja protiv naših trči koka po dvorištu sa sela, i vidjet ćemo ko će ovog puta biti pobednik. Na takmičenju na kome je učestvovalo 43 takmičarki i takmičara, prvo mesto osvojio je Nikola Matić, student iz Vršca. Drugo mesto osvojila je Ana Stanković, dok su Mirela Grujesku i Bakić Milorad podelili treće mesto.